Pozdrav svima, moje ime je Zlatko Strgunac, sa mnom preko Skype-a je Luka Strazovski koji se trenutno nalazi u Americi gde živi i trenira. Pozdrav Luka i hvala ti što si odlučio da daš intervju za nas. Pozdrav Zlatko, pozdrav svim pratiocima MMA novosti i pozdrav svim mojim drugarima i braći iz Family Fight Teama koji su se borili na SBC u prošli vikend. I ovim putem želim da im svima čestitam, prezadovoljen sam rezultatima i žao mi je samo što ja nisam učestvovao. Luka, jedno vrijeme ti nismo vidjeli na sceni, nisi se borio od augusta 2014. godine. Pre par nedelja si nam izjavio da si bio povređen. Da li nešto možeš da kažeš o tvojoj povredi? Da, pa ja sam se pripremao za, to bio mislim SBC 4 u decembru 2014. Trebao sam da radim ko main event u Novom Sadu, u mom gradu. Međutim, par nedelja pre borbe sam povredio koleno. U početku sam izgledao samo da sam istegao ligamente ili da mi je povređen meniskus, što su onako manje značajne povrede s kojima bi mogao da odradi meč. I nastavio sam da treniram. Međutim, nekih nedelju dana posle toga sam radio posljednji jak sparing pred meč i dobio sam jak udarac u rebra i puklo mi je rebra. Tada sam otišao da snimam, vidio sam da je rebro puklo i zajedno sa mojim trenerima i sa kolegama iz kluba smo odlučili da ne treba da radim meč, zato što stvarno nisam mogao da se pomerim, nisam mogao da dišem, nisam mogao da ustanim skrenu, ne bi bilo pametno da tada radim meč. Posle toga sam otišao da pogledam, kad sam odlučio već da neću raditi meč, sam otišao da pregledam i koleno i ustanovljena mi je totalna ruptura prednjih ukrštenih ligamenata i ruptura oba meniskusa u desnom kolenu. Verovatno znate, to je jedna od najtežih povreda u sportu i oporavak je jako dugačak. Ja sam odlučio da odmah odradim operaciju, pošto ne vredi čekati, to ne može da se zaveći samo od sebe. Jedini lek je operacija. Zakazao sam operaciju za februar i početkom februara ove godine sam odradio operaciju, doktor Milanko mi je radio. Sva sreća, on je jedan od najvećih stručnjaka u Evropi i operacija je jako dobro prošla. Odmah sam posle operacije počeo da radim rehabilitaciju sa doktorom Brokom Vukosavim i rehabilitacija je odlično prošla. Već posle nekih 4 mjeseca sam počeo polako da treniram, odnosno počeo sam odmah da idem u teretanu, ali sam počeo već da treniram boks i stand-up već posle 4-5 mjeseci od operacije. Sad je prošlo nekih dobrih 10 mjeseci od operacije, ja sam sad u, mogu da kažem, 90% punom treningu, skoro 100%, sparingujem, radim grappling 100%, radim stand-up, radim MMA sparinge i mogu da kažem da sam prezadovoljan. Čak mogu da kažem da mi je ovo vreme rehabilitacije malo i koristilo jer sam zalečio neke stare povrede, znatno sam ojačao fizički jer sam dizregove od mjesec dana posle operacije pa do sada sam jako radio na snazi i kondiciji, tako da mi je taj period 10 mjeseci rehabilitacije čak u nekim segmentima i značio. Moj grappling je dosta dobar, tako da nisam puno od toga ni izgubio, a u ovim stvarima koje sam mogao da radim sa kolenom, to su stand-up i snaga, tu sam znatno se poboljšao. Tako da sam sada mnogo kompletniji borac, a pošto sam sada u Americi u jednom od najboljih svjetskih timova, to samo napred. Trenirao si u Engleskoj u London Shoot Fighting sa najboljim evropskim, ili kažem, engleskim borcima. Sad si u Americi i treniraš sa Stipe Miočićem, jedan od njih. Koja je razlika treninga u Evropi i u Americi? Šta je tebi najveća razlika? Koja je najveća razlika? Pa, znaš kako, Zlatko, najveća razlika je što mi u Novom Sadu nemamo treninge koji se sastoje od svih segmenta MMA odjednom. Odnosno, mi smo sad počeli to da radimo, no sad međutim nemamo te uslove kao što su kavez, ringovi u kojima možemo da radimo MMA sparinge. Što se tiče kvaliteta boraca, tu ti mogu reći da od našeg kluba, od Family Fight Teama, ja sam trenirao stvarno svuda po svetu, pogotovo u grapplingu, jako je malo boljih boraca. Tako da, moj trening u Novom Sadu je jako dobar. Ja, što se tiče mog napretka u parteru i u svakoj zasebnoj veštini MMA, tu ne mogu se žaliti ništa u Srbiji, zato što stvarno i što se tiče stvarnih partnera i što se tiče mojih trenera, na svetskom smo nivou. Jedino onako što mogu da kažem da je
da je unapređenje u svetu i u Engleskoj, recimo i u Americi, to je taj skup, odnosno sve MMA veštine su zajedno, se treniraju zajedno, i MMA sparenzi. Ovde recimo u ovom klubu ima dva kaveza, tako da stalno mogu da se rade MMA sparenzi, znači nema potrebe da se čeka, da jedan radi, drugi čeka i tako, nego dva para mogućnost vremena da rade MMA sparenge u kavezu, da se koristi kavez, što znamo da u modernom MMA strašno znači. Ako imaš kavez da radiš rvanje na zidu, nije isto kao kad radiš rvanje na tatamiju. Tako da, to su neki napreci. Takođe imam u vidu u to kako treniraju UFC borci, kako trenira Stipe Miočić, koji će najverovatnije raditi za titulu u teškoj UFC-u ako pobedi Andra Rosog. Imam u vidu to kako se hrane, kako treniraju, kako skidaju kile, i to mi isto jako puno znači. Ali najviše što znači, to su promene. Promene stvarnih partnera, promene načina treniranja. Ne mogu da kažem da je ovde bolje, drugačije je. Spomenuo si Stipe Miočića, kak je tvoj odnos s njim, pošto oba dvoje ste iz bivše Jugoslavije, u dalekoj Americi, kak je odnos između vas dvoje? Odnos je odličan. Međutim, Stipe Miočić, on je rođen ovde. On je rođen u Americi, tako da on je Amerikanac, Hrvat, ali odnos je odličan. On je toliko dobar čovjek i toliko je, prvo što je sportista odličan, drugo što je nevjerovatno skroman i dobar čovjek, pomaže mi u svemu, ostane sa mnom posle treninga da mi pokazuje tehnike, da radimo zajedno, da radimo na stand-upu, da radimo na rvanju, tako da stvarno sam prezadovoljan, nisam očekivao da je toliko, da će toliko da me prihvate i da rade sa mnom toliko, posebno zasebno, individualno, a ne uključujući i ostale ljudi, tako da baš sam prezadovoljan. Kako sa Stipetom, tako i sa svim ostalim sparing partnerima u klubu, a pogotovo sa trenerom Markusom Renelijem, koji je nevjerovatan čovjek. Mislim, prvo što je slučak, jako dobar u MMA, a drugo što je strašno dobar čovjek i sve mi pomaže, izlazi mi u susret u svemu, tako da stvarno sam prezadovoljan. Ko je tvoj sledeći cilj? Kada te možemo opet gledati u ringu ili kavezu? Najavio si da ćeš te gledati početkom sledećeg godina. Da li imaš sad neki možda konkretan datum ili Da, mesec? nemam baš konkretan datum, ali okvirno to je mart ili april sledeće godine i treba ovde da radim u Ohaju. Ne znam tačno ni koja je organizacija, ali me je Markus pitao da li ću biti spreman u martu i aprilu. Pošto sam ja već sad skoro spreman, ja sam mu rekao da hoću, tako da možete da očekujete mart ili april sledeće godine ovde u Americi. Hvala ti Luka i jedva čekamo tvoj sledeći nastup. Hvala, pozdrav svima i vidimo se. Pozdrav. Ćao. Ćao.